Nalazimo se na najlepšem delu Zlatibora, ispred specijalne bolnice Čigota, koja se bavi lečenjem između ostalog I gojaznosti, problema sa viškom kilograma. Odlučili smo da napravimo hiljadni palačinak, dva belancita. Imamo mleko. Mala količina belog brašna, ostalo ide hiljadino, integralno. Evo, filujemo palačinku. Ona jako lepo izgleda. Vidite, ta boja je specifična od hiljadinog brašna. I zdravo, naravno. Sve je to, možemo dodati unutra semenke I odozgo kao posip. Sve prema želji. Znači, ko voli, neka izvoli. Razne su korekcije moguće, jel, u smislu nekih inovacija. Pravimo jednu lepu rolnicu. E da, od ozgo ćemo da napravimo malo jedno. Mali pre samo. Jeste, kao neki prelijepčić. Može sa jogurtom, može sa ovim filom također. Imamo završni finale. Evo ga. I ovo se sad stavlja u rernu na 180 stepeni 10 minuta da se zapiče čisto belanac koji je unutra povezan sa sirom domaćim I proizvod je gotov. I evo ovako bi moglo da izgleda aranžirano sa salatom, sezonskom, palačinka, povrće I to je to. Šareno, lepo, hranljivo I svarljivo I zdravo I brzo se sprema I nije kalorično I dobro se vari I čuva naše zdravlje.